Janjuš i Aleksandra Subotić ušli su u raspravu nakon završetka emisije Gledanje snimaka. Od prvog dana si se postavio tako prema meni, bezobrazno, rekla je Aleksandra. Jel si čula nešto loše da sam rekao za tebe? Pitao je Janjuš. Mislim da si podmukla ličnost, sa tobom se ne treba družiti, samo bežati, odgovorila je ona. Druži se sa ovim koji te vređaju, dobacio je Janjuš. Mene to ne zanima. Ne volim što neko misli da sam priglupa da možeš da pričaš tako sa mnom. Moraš da imaš poštovanje, pričala je Subotićeva. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.